Не! Не! Пустите нас! Пусти ме наполје! Никада нечете изаћи! Да, и заборавите дијаманте! Да! Полицајче, идем по храну, окей? Можеш ли донети кропне? Не, данас ћемо јести неко повраће! Ali ja želim kropnu. Ne, nema kropni danas. I molim te, čuvaj dijamante, okej? Okej. Hej, hej, vidiš li ovo? Hej, imam plan. Koji? Posmatram vas. Hej, gospodine, možete doći ovde. Šta želite? Hoćete kropne? Pa, mogao bih uzeti. Okej. Okej, evo nam prilike. O, hvala na kropnama. Konačno ih mogu jesti. Jesi uzao ključ? Da, jesam. Ukusno. Uzim bicikl! O ne, pobegli su! Hej, kupio sam povrće za ručak! Mam šefu se ovo neće svideti! Šta se dešava? Zašto si tušan? Zatvorenici su pobegli! O, ne! Ukrali su dijamante! Ne brini, ukrali su lažne dijamante! Ovo su pravi dijamanti, vidiš? Ukrali su lažne dijamante! O, da, odlično! Baci pet! Sada moramo smisliti plan! Imam ideju, idemo! Uhvatit ćemo ih jednom za svakda! Aha! Nema policije! Okej, stanimo! Proverimo dijamante! Šta? Lažni su! O ne! Okej! Ovo je moj genijalni plan! Stavi ispod dijamante, a ja ću uhvatiti lopove! U redu! O, ovo je genijalno! Okej, Jason, sačekajmo lopove sada! Okej! Vratimo se po prave dijamante! Ukradimo ih! Uzet ćemo dijamante! Okej! Eno ih pravi! Uzmi ih! Pustite nas! Pustite nas! Imamo vas! Pustite nas! Imamo vas! Ne, pustite nas! Sada ćete da idete u zatvor! Uhvatili smo vas! Da, i ovog puta nećete pobeći! Da! O ne, opet su nas uhvatili! Nemojte mi nuditi krofnu sledeći put! Da, dobili ste svoje! Ne, ne, pustite na... Hej ljudi, ovo je moj pas! Ja volim od psa! Ja ću da se igram sa njim! Evo ga, hajde! Ruff!
ajde da jedemo picu. A gde mi je pas? O ne, gde je pas? Zvaću policiju. O, telefonski poziv. Halo? Halo, halo, izgubio sam psa, pomozite mi. O, izgubio si psa? Dođite sa vašim kolima. Odmah dolazim. Da, da, okej, okej. Okej, idemo da tražimo psa. Idemo. Nadam se da će policajac doći brzo. Hajde, ovde da ga potražimo. Dobro, idemo. Okej, idemo da nađemo ovog psa. Gde je taj pas? Možda ovde? Ne. Možda ovde? Ne. Idemo tamo. Dobro. Ne mogu da ga pronađem. Moramo nešto drugo. Posteri. Ovo će pomoći da pronađemo psa. Dobro. Stavimo ovo ovde da pronađemo psa. Izgubili pas. Nazovite 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Izgubljen pas. Moram da nađem tog psa. Ajde. Bolje. Moramo da pronađemo tog psa. Gde li je? Ne mogu da ga pronađem. Hajde, društvo. Moramo da ga pronađemo. Gde li je? Gde li je taj pas? Izgubljen pas. Dobro. Stavimo ga ovde. Dobro. Moramo da ga pronađemo. Moram da ga pronađem. Još jedan. Još jedan. Još samo jedan. Mislim da ne mogu da ga nađem. Gde je taj pas? Gde li je? I da li je ovde? Ne, ne mogu da ga pronađem. O ne, o ne, o ne! Moram nazad kod Jasona, ja ne mogu da ga pronađem. Okej, neko je izgubio psa. Mora biti u ovoj kući. Dobro, idemo. O, gospodine, ja ne mogu da pronađem vašeg psa. O, ne! Čekaj sekund! Pa pas je ovde! Hajde, izađi, psu! Hajde, izađi, dođi! I pronašli smo psa! Evo, gospodine, tu je vaš pas! Da, vratio mi se pas! Hooray! Jako sam srećan! Pa, ovo je bio jedan odličan policijski zadatak! Ha!